Ajmo! Go! Idemo! Filja unutra! Čuva! Ulo! Ničo, baš to! Pa šta je? Pa šta je? Pa ne! Ej, ej, ej! Reci! Kaj imaš, a ne znam? Nema na našeg ovika si jepo! Bravo, vidjel! Hajde! Poradna! Bravo! Ajmo! Nije, nije! Hej! Dobro, Nisam gledao kup utakmicu, rekao nema ni. Odi, Marko! Leđa!
Odi, odi, Nuja, odi! Ide! Se figa na mesto. Dobro. Tiro tokiro. Tako. Hajde! Hajde, Fičko! Hajde, ta čeka, pusti Filipe! Hajde, Fičko! Hajde! Filipe, Filipe! Da, kasno. Pusti! A kaj je ovo sad? Goba! Bravo! Bravo! Lezi dolje! Tigre! Tigre! Idemo deda! Evo vidiš, kad deda uđe opasnost je veliko. Bravo Kube! Evo sad ćeš ti vidjeti sebe. Gledaj! Čekaj, još! Ajde, on zemlji se! Cucu to reći, uči ga da ne smije to reći. A ti mi je sportska indagencija, mi je čas. Najjači sam ovdje u Markuše. Bravo! Ko? Pita Jerko. Evo glas taj sport. Je to ta prava ili druga? Ne, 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 prava. Samo tu ti bih druga. Bravo, golba! Ovo je bi naš. Onda ja ne znam uklizavati. 15 minuta je dobio. Bravo! Doktor ima post. Evo! Evo!
Hajdete, skajte! Ajmo, Robi! Ajde, Robi! Malo mi ovako baca na nekog. Bez suđena, bez suđena. A kada koga su tako stavili od mene? Ja sam Imi. Uzi samo prečku i gol, to ti je to. I golba neki spasa. Druga klasa, da. Hoćeš od primanja, kaj sve ima.